tebe bio, jel? Da imao nešto posla, nisam, to ok, sad je normalno. Mata je slatka. Čuo sam. Ha? A mata neće. Ne. Zna. Sidla što ima pečat na uku. Vidit ćeš se macu. A ovo i mali cuko mazi macu. Jeste, macu voli. Eto, čao. O, pa šta ste se ulijenili, pa niste inače. Čao, čao. Šta vam? Ajde na Timora Šiću. Ma ne mora. Još da ne ima čovjek. Ne bi. Drž ga puta. Kači. Pante, pošto. Ovo je najbolji. Da prvak pas, da prvak razreda bude kataloški broj 6, pas koji je tu, koji je danas najkompletniji, iskra nema idealni pasa. Čestitam. Ja, to je to.